Ok, idemo dalje. Kaže ovako. Evo, baš čitam i pregledavam vaše klipove na internetu. Divim se vašem radu, ali imam jednu zamjerku. Pošto sam ja isto sam glas svetlosti. Mislim da je sramota što informacije o prosvjetljenju naplaćujete. Zato ćemo mi organizirati grupu koja neće naplaćivati glas svjetlosti. Morate ju širiti dalje da se ljudi prosvjetle, a ne da vi još nešto zaradite. To je sramota i nikada se prosvjetljenje neće dogoditi dok god neko to skupo naplaćuje. Pratilo bi vas više ljudi da to mislite iskreno, tako da im to ne naplatite. Stranica je odlična, ali besplatne, iskrene su još bolje. Zar i vi to ne mislite? Širite mir i sreću. Šta reći? Pa ovako. Pročitala sam ovo zato što su me pre nekog vremena, znači kada smo ponovo otvorili sajt, par ljudi je pitalo isto kao zašto sad ne naplaćujemo i šta znam. Pazi, ako prvo da kažem da ko hoće pratit će, mene baš briga koliko ljudi prati, ne, zato što sam ja cijelu ovu priču, znači sajt ratnicisvetlosti.com je nastao kada sam ja bila na jednoj jako, jako lošoj životnoj tački, jel, bila sam jako u jednom crnilu, depresivna i bilo mi je strašno, strašno, strašno. I tada sam počela, znači prvi put sam se susrela sa Louisom Hay, sa Abrahamom i jednostavno sam počela to da prevodim između ostalog da jednostavno ne razmišljam o nekim negativnim stvarima koje su se dešavale oko mene tada u tom trenutku i kroz to prevođenje sajta i svih tih tekstova, kasnije i videa, znači ja sam jednostavno potpuno oporavila svoj život i taj sajt je prestao da bude nešto što sam morala svaki dan da ono kao radim da bi mi bilo dobro. Znači, pomogao mi je, bukvalno me ono katapultirao pozitivno i više mi nije bila potrebna ta slamka za koju ću da se držim. Već sam bila dovoljno napredovala i promijenila svoj život. Kapiraš? Eto ono što hoću da kažem prije svega. Tako da taj sajt je nešto što je meni u mom srcu vrlo drago i nešto u čega sam mnogo truda uložila i nešto što traje još od 2008-2009. godine, nemam pojma ni ja, znači to je baš, baš dugo. I koliko ljudi prati, neka prati, koliko ljudi ne prati, neka ne prati. Znači, ja pre mi je bilo mnogo, mnogo stalo i stvarno sam se trudila na razne načine da utičem na mnoge ljude, da eto, da im ponudim to neko znanje koje sam ja susrela i da ono kao ja, možete da ono kao svoj život iscelite, možete ovo, znači mnogo sam nekako bila u tome više onako previše sam gurala možda ili šta znam, onako kao ljude ili ih, nemam pojma, onako malo nego što su oni hteli i bilo mi mnogo stalo i šta znam. Sad jednostavno skroz imam neki opušten stav, u smislu da ko hoće, hoće, ko neće, ne, i to je to. Znači, pomoći ću samo onome ko stvarno želi da mu se pomogne i ko ono je spreman da učini nešto da bi mu se pomoglo. Ne mislim uopšte da sam ja nekakav glas svetlosti kao što dotična žena napisala ovde. Ja sam sasvim običan čovek koji tako ono ima i svoje lupetanja i greške i ovo i ono i lenjosti i svašta nešto ono ljudski. I eto, ne znam šta bi drugo rekla. Meni je bila želja da naplaćujemo taj sajt zato što je to nešto u čega sam mnogo truda uložila i prosto sam želela to neko priznanje, eto, da imam od ljudi pored silnih zahvalnica i svega lijepog, eto, žela sam na taj neki način da, što je sasvim normalno, ali posle nekog vremena sam shvatila da to nije u mom nekom, to se baš desilo tada kada smo imali i ta predavanja i prosto nekako mi osjetila sam da to nije, kad se taj novac ubacio u sve to, prosto ono, nije to bilo to. Osjetila sam mnogo veliki pritisak, a ja kada osjećam pritisak, ja ne mogu ništa, znači mene to, ne volim prešer, to ne, nikako. Jer ovo je prosto nešto što je mnogo iskreno i mnogo onako spontano i onda kada se tu ubaci taj pritisak i to sve,
onda ne izgubim tu neku inspiraciju. Jer ja kad sedem sad recimo da snimim ovaj video, ja se zezam, meni je ovo zebancija, znači meni, ne u smislu da nekog nepoštovanja, šta ja znam, nego meni je to igra, mene to zabave, prija mi. A kada morate, na primjer, da držite predavanje ili da prevodite i da održavate sajt zato što, ne znam, to neko plaća ili imate taj, stalno imate taj pritisak. To je ono što se meni lično nije svidjelo i zbog čega sam ja odlučila da ne želim to da radim i ne želim da naplaćujem sajt. Eto, tako da, zbog toga, je sajt sad ponovo otvoren, tako da mogu svi da ono čitaju i šta ja znam, ovakvi mailovi, znači, postoje razni ljudi, ja to sam ispomenula u nekom videu, da sa mnogim ljudima sam ja pokušavala čak i da nešto sarađujem i da ne znam, napravimo neke kolaboracije i ne znam ovo i ne znam ono, ali ima jako puno ljubomore, jako puno ljudi su tako ono nekako ozbiljni, jako su ono prosvjetljeni, jako su svi u nekim licencama, neki su ovo, neki ovo. Neki, mnogi ljudi, mislim, neću sad nikoga da imenujem, ali mnogi ljudi, na primjer, proklamuju skroz, ne znam, govore o Abrahamovom učenju, sve kako, ne znam, ovo, pišu knjige po Luizinim metodama i šta ja znam, ali uopšte nigde ne spominju Louise Hay, nigde ne spominju Abrahama, a ono, bukvalno mogu po njihovim videima ili, ne znam, knjigama mogu potpuno da vidim da je to to. Samo što, mislim, znaš, a to je meni, na primjer, licemerno. Ja to nikad ne bih mogla da radim. Ja prosto kažem, ako sam pročitala neku knjigu, kažem to je ta knjiga, to je ta afirmacija od toga i toga, ja sam tu to naučila, to je taj i taj autor. Znači, ja nisam nikakav ono, Bog s neba, sad da sam to odjednom mi neko šapnuo, ono sad, afirmacije i ne znam, znanje. Tako da ima raznih ljudi, raznih ljudi. I ja sam uvek otvorena za saradnju, znači sa svakim. I ako neko nešto pametno govori, ako neko nešto priča otvoreno, to je to. Mnogo puta sam dobijala i pitanja, ja ne znam zašto ne stavite na sajt ovog autora, zašto ovog, zašto ovog. Pa, znaš kako, glavno na sajt stavljam samo ono, samo one autore u koje ja lično verujem, sa kojima ja imam iskustva. Ja možda nekog nisam čitala i onda glupo mi je da stavim neki tekst ili šta ja znam, ako nisam do sad nikad čitala. Znači, ako nisam upoznata, ako, ono, znaš, ne verujem u to i šta ja znam, jer ima naravno raznih autora i raznih filozofije i šta ja znam. Tako da, ne može sve biti moj neki ukus. Ono što je moj ukus je na sajtu. Ono što nije moj ukus, nije na našem sajtu. Tako da, eto, to je to. I što se tiče sajta, znači sigurno ste primetili da mnogo manje prevodim i da ono, sam se više posvetila ovim videima, tako da eto, to mi prije sad trenutno i to je to. Zato što u jednom momentu stvarno mi je došlo do mozga da već toliko ima prevedenih stvari na sajtu, toliko tekstova, toliko svega i nekako ono, malo sam se zasitila toga. U smislu, eto, ljudi koje to zanima imaju priliku to da čitaju i neka čitaju. Znači, ima dosta toga. Ja sad želim malo da se prebacim u ovaj neki video format, jer smatram da mnogo više ljudi gleda nego što čita. Eto, ja to trenutno smatram da je tako i onda sam htjela i da malo više, znači, tu prosto nekako se proširim, da ima više videa, da ljudi mogu, ne znam, čuju ovo ili ono ili šta ja znam. A eto, mene lično to najviše zabavlja sada, tako da se sve poklapa i to je to. Eto, tako da draga Marina, koja mi je poslala ovaj mail, može da se opusti. I možeš slobodno da se javiš gde je ta vaša stranica, čisto da vidim koja to stranica je tako prosvetljena. Ja sam uvek spremna da promovišem svakog, znači ko nešto kreativno radi, tako možete slobodno da se javite. Ja možda nemam vremena sad da sedim pa da pregledam sve moguće stranice ovde kod nas u Srbiji koje se bave zakonom privlačenja ili šta ja znam. Prosto imam vrijeme koje mi je određeno za neke moje kreativne stvari koje su mi najbitnije, tako da možda ne znam za vas ili nisam čula, slobodno se javite
nije nikakva frka, možemo da se promovišemo, pa ljudi uvek imaju izbor da čitaju šta, ono, šta hoće, šta im se sviđa. Nikom neću nagovarati i da radi nešto što, mislim, jel. Tako da, eto, to bi bilo to. Ne znam da li bi još nešto dodala u vezi toga. Ne, kao što sam rekla, ubacit ću sad dosta ovih nekih live-ova, to zato što hoću da se družimo, hoću da mi pišete, da me pitate uživo, to mi je onako interesantno. Tako da, eto, vidjet ću da to uradim uskoro. To bi bilo to, ljubim vas puno i znači sajt je otvoren, sada znate zašto i kako i sve. Tako da, eto, vidimo se. Ćao!